Zašto su referendumski? Jesu. Jer ukoliko vlast konačno izgubi Beograd posle 10 godina, slede nam izbori u Nišu, u Novom Sadu i još drugim mestima. Mislim, domino efekat bi mogao da se... Kako je domino efekat? Krenuće suprotan proces od ono... Kako se to zvalo? Ali i u obrnutom smislu. Pa daj... Ako? Da vam kažem, obrnuta situacija je opasna. Zato što ja mislim da je većina građana na rubu strpljenja. Znači, jedan deo je, naravno, apsolutno indiferentan, kao da je urađena lobotomija, ali jedan značajan deo ljudi je na ivici strpljenja.